Smeh terapija. Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale. Od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni. Kršteni i nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi ti da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Moraš, ona bi se čistiti bitno. Sačekaj, samo mačište da okupam. Kad mora smačištete da se... Pa sad čekaj, ušto su nervozni ljudi. O, dobar dan, izvolite, izvolite. Jeste vi po oglasu došla? Jeste, ja sam, dobar dan. Izvolite, ovo je kujna od mene. Ovamo je kupatilo da vi pokažem. Česma radi. Imamo 5 peškira. Mijenjam svaka 2 do 3 dana. Lepo. Možete brišiti ovaj jutarnji, ovaj popodnevni i ovaj večernji. Ova 2 između su moja. Za noge. Česma radi, tu je tuš kabina i ova klozetska šolja koja isto vrijeme i bide možda bide. Ovo odina je tabla, oglasna, tu zapisujemo poruke. Tu mene i Lenko napiše Slavujka, skuvaj mi jaja, vi možda mi ostavite poruku da me probudim. Vaša sobica bi bila ova. Svi je lijepo. Fino. Sad je malo u mraku ili tako tapacirana. A ovo je polovina regala koju može vi da koristite za vaše odijelo. Aha. Skroz. Ali apsolutno skroz. Ček. Čujete mi? Čujete mi ovo? Pa kiša pada napad. Pa ne kiša, nego jel imate vi neke miševe ili ne daj Bože pacove ovde? Miševi, mi ne držimo miševi ovde. Pa znate šta je? Pa mačku. Ma znam, ali čujte vi to. Pa to je strašno, mi treba ovdje totalna tišina, gospođa Slavujka. Što vi treba tišina? I mi, pa ja pišem disertaciju, zato iznajmljujem ovdje ovu sobicu. U našu kuću je uvek totalna tišina. Tu nema da se razmišljate nikad. A ovo što čujete sad, pa to je verovatno komšija Gricka keks. Pa malo ruske. A nije ništa. Komšija Raću, jeste li bili na letovanju? Kako je to pitanje? Pa ti, Roki, znaš da ja letovanje ne propuštam bez obzira na godišnje doba. Ja. Uvijek ja moram, pa zašto cele godine mogu trpno radim, nego da bi svojoj porodici omogućio jedno lepo letovanje. Normalno, a kako je bilo? A super, bili smo na kampovanju. Stvarno, da, na pa ti imaš onu kamp prikolicu, ono fino. Jo, jes. I znaš, Đole, da si onda one ribe privodi u moju kamp prikolicu, znaš kako je komforna, kako je luksuzna. Znaš je velika. Da. Ima i poljski. WC, znam. Da, i dva češka kreveta. Da. I bilo bi sve divno da mi žena tu i tamo nije pravila po neki skandal. Pa ume da me obruka kad ja uzmem da spavam. Ne mogu ja stalno da vozim, jel? Mora malo i ja da dremnem. Pa tu negde kod Ljiga kad smo se vraćali, ona bi vozila, stanemo na pumpu, pumpa svetska. I onaj mladić pumpađija priđe, kaže, izvolite. Ona ga pogleda tako sa strane kao filmska zvezda, kao Charles Bronson, recimo. Kaže, mladiću, napunite rezervoar benzinom do gore, ulje u motoru zamenite, napumpajte mi gumu, a onda, molim vas, dolite i vodu u pasulj koji se krčka u prikolici. A ja spavam u prikolici. I moj mama došao. Zlatiborka, jebate, pa koga bre ti farbi? Pa šta ti je, bre, smo se dogovorili? Pa gde si sinoć bila, brat, sad ti pa sam te čekao. Zalivala si cveće. Šta sviraš? Znam da sviraš frulu koju ti Bora Dugić poklonio, nego mislim, šta pričaš, bre, koga? Mažeš ti, bre, sad ti pa se zalivala si. Koje cveće zalivala? Ife bahije, ruže, šta? Šta muškatle? E, alo, to sam ja, Baki sine, pa ne možeš ti meni tako, bre.
Ti si zalivala cveće kad... Koje cveće si zalivala? Veštačko cveće imaš po stanu, pun ti stan veštačkog cveća, jebote. Ti si zal... A, zato nisi ni punila bokal s vodom, što je veštačko. Onda je razumljivo. E, nemoj da zajebemo večeras, sine. Osmaka, društvo dovodim. Molim, ajde. Ajde, zdravo. Društvo, častim vas večeras. Opa! Gde nas častiš? A, polako, sine. Kad, mislim, sine? Pa kad, kad. Kad? Pa večeras u Osmaka se nalazimo kod Moskve. Izdajem 40 dana. Šta? Ovo je da izdajem 40 dana. Pa, 40 dana od kako se zabavljam sa ovom rakunđijom, bre. Zlatiborka rakunđija? Da. Folk riba onom raka. U nas televizije. Ma sa radija, bre, ona, bre. Tranzistora i Walkmana. Jesi. Novina, jesi. U 8 sati kod Moskve. Ops, maco, drži, maco. Ili idemo na spratu gore? Ne, sine, ne idemo na sprat gore, nego se nalazimo kod hotela Moskva. Odmah zavrćemo u Balkansku levo dole i tu ima ekspres restoran i sine ima jako dobar roštinska ova kućica, pa biraj tu. Život bušan sa svih strana, krpim ga ko kola stara. Rješio sam da se kladim, tu me čeka dobra para. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, al me srce štreca kad okružim fiks. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, i ovo mi srce štreca kad okružim fiks. Kec, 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 kec. Jedini je pošten posao, kog će Srbin da se seti, da upregne celu pamet i da popuni tiketi. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, al me srce štreca kad okružim fiks. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, joj, kad okružim fiks. Kec, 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 kec. Džabe uplaćujem loto, e tu za mene nema sreće. E kladionica mi barale, e garantuje pare veće. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, al me srce štreca kad okružim fiks. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, joj, ono srce štreca kad okružim fiks. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, al me srce štreca kad okružim fiks. Iz dvojke u keca, iz keca u iks, joj, ono srce štreca kad okružim fiks. Gojko? Gojko? Evo, evo. Pa šta vam je? Šta vam je, čovječe? Kako to idete? Ne, ne pitajte. Zvali smo onog čuvenog majstora Časlava. Znam, da. Ko, majstor za sve. Ne zna se za šta nije. I? Vredan čovjek. Čak radi honorarno kao učitelj u školi. Kuca, zateže, malteriše, a nama je noćas lepio ta pepete u kukujni. I? Pa valjda od umora, od ko zna čega, je nesmotreno prosao lepak na stolicu. Ja seo da se odmorim i od sinoć nosim neprekidno na dupetu iz stolicu. Ne mogu da verujem. I tako služite sad. Tako i sad. Ne dobro to. Služim na hnavu. Htjela sam da vas pitam, je li ova salata za dve osobe? Ne. Ova što ste doneli ovdje, rekli ste da je za dve, je li? Da, pa za dve ste tražili, vas dvoje, jest da se volite ko jedan organizam, ali
Za dve osobe. Baš ste sigurni da je za dve? Pa se, siguran sam, brate. Pa kako onda on ima samo jedan crv? Ne, on ima. Što nema? Ne, mojte, moj. Ne, nema, kao, sve crv u jesen. Crv? Jesen stiže duhunje ki, kise. Nemojte da vam pevam, u proleće može da birate životinje. Sad koja vam dopadne. Ma čekajte bre Gojko, malo čas sam nasrkao teleću čorbu. A unutra ni mrvice telećine, na zub nema da se metne. Ali što ga boli? Jes, i računao sam njega bar da lo boli. Šta vam je čoče, koga ćete sad uzovati u ovom trenutku? Lepog Gagu iz rume mog kukuvara, pošto ne mogu da sada se navlačim dode se ozdozom. Pa pitajte ga. Halo, je to lepi Gaga iz rume? Znam bre da si iz kujne sad, nego jesi, ti si iz rume. Slušaj, jesi ti možda prenebrego moje naređenje da se u čorbu teleću ništa ne zna? Nisi. Ne optužujem, samo sam teo da proverim. Samo tako burazeru. Kao što sam ti rekao, ajde, idi zapržavaj tamo. Dakle, dobra je konstatacija tvoja bila, Jablane. Nema ni trunke mesa u čorbi. Ali zašto pomogu, brate? Zato što ste mi se popeli na vrh u kuće. Ove, u smislu? U smislu da mesecima kad vam donesem čorbu ili supu vi zanavetate. Te imate muvu, te imate koma, ama, marca, te upala buva, te bumbar, te labud, te gugu, gusar, te sve slepi miš. Nema više bre nikakvo meso u te tečnim stvarima u mom lokalu. A sad što ga tebe? Pa ti, Sićani Slavoju, šta ste ti? Vojko, prošli put kad sam počastio kolege sa klinike i kad si mi ispostavio ovaj račun. Prošle srede? Jeste. U tebe je ovde greška. Jeste. 14.000 piše. A kad sam ja izračunao, ono je 13.000. Jeste. Vidiš? Slušaj ti, moj golube. Nije u mene greška, nego namera. Jer račun iznosite 13.000 kad se aritmetičko-geometrijskim putem dođe do rezultata. Ali sam ja zbog tebe, da tebi ne bi nanosio ukleti broj 13 u duhu auru i kao trajnu vrednost tvog postojanja, napisam 14.000. Tebi da bude dobro za to. Feroja, rockeri smo rabu! E 20. jubilaran album pod nazivem Projekat sa 20 novih jubilarnih pesama. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. E povodom jubileja 30 godina Samopregornog rada. Mala, okrugla, gvozdena ploča u narod prozvana CD na koju pevu Rockeri smo ravu. Ulegla je u prodavnice. PGP, RTS. E, Bata Prskoviću, da vas pitam, jel beš onaj vaš stric uj Kamile i ima određen problem da kad se uspostavi jedna konstalacija između meseca i zemlje, on izađe na krov od njegovog solitera i počne šeta po krovu? Koji stric? Pa uj Kamile. A da, pa njemu su ispostavili dijagnozu mesečar. Mesečar? Pa je još uvek meseč? E, nije više. A izlečio se? Nije se izlečio, nego je pri jednoj takvoj šetnji pao s krova solitera. 17 krokova. Bebe Hollywood. Hollywood. Zdravo, Drinka. Ti misliš ako si ti Elvis Presley da možeš tako nonšalantno da se ponašaš dan pred naše venčanje? Čekaj bre, pa znaš da sam išao da konačno diplomiram. Tvoji roditelji još uvek ne znaju za mene. Ma, morao sam prvo da završim fakultet pa da rešavamo druge stvari. I stan, i sve što treba da se kupi. Sramota je da još uvek stanujemo kod moja ujna Emilije, ovo nema smisla. Sad idem da javim tati i mami.
Ma, ja sam luda što sam ti verovala. Jesi, jesi. Smej se ti, smejalo si što umeš da pevaš. Ništa drugo ne umeš. Čekaj. Ostavi me, Elvise, napolje se vuci. Napolje! Dok ne budeš našo stan preko neke agencije za nekretnine, ne vraćaj se. Trosoban. Došao kući, majkin jedinac, joj, ljubi ga, majkin sin diplomirao. Pa šta ako je diplomirao posle 12 godina? Joj, sine moj, glumčino moja, isti si Gordan Kičić. Ali do sada su mi govorili da ličim na Nebojšu Glogovca. Ma ni Sergej Trifunović ti nije rava, ni Sergej Četković, ni Vojin Četković, jel vidiš ti geđo kako je on ispao visok momak? Kupio sam jeftine bele pelene. Apropo, mama, ja se sutra ženim, da znaš. Sinko, majkin, kako da se ženić, pa devojku prvo da nađeš neku lepoticu dostojnu Elvisa Prislija. Ja imam, mama, već devojku. Pa kako, sinko, imaš devojku kad si 12 godine studirao na fakultetu si bio? Ne. Elvise Prislija, se ti to šegačiš sa majkom? Jao. Slušaj, breti, prvo mora da ti odgadizujemo isplaćaju vojsku, pa da oslužiš bar 3 mjeseca, pa onda dolazi veridba. Tata bre, ja sam već veren čovjek. Ma da se nosiš ti malo u 3 lepe. Hvala ti, tata. Opasan si čovjek ispao. Elvise, nemoj da se ljutiš, sine Geđo, ne znaš šta priča, pa nije ti majka ispekla palačinke. Mrzim palačinke i ne zovem vas na svadbu. Kuku meni, Geđo, ode mi, sine Elvise, oženi se. Idem ja da prilegnem. Ja vas čekam ovde. Moment samo. Pogodili ste, ja sam Elvis. Vi ste gospođa za nekretnine? I jeste, ja sam devojko. Dakle, da pređemo na stvar. Ja mogu da vi nađem šta hoćete. Kuću, kolibu. Vidite, jest da sam ja legenda, ali... Al tek je danas diplomirao, a sutra se venčavamo. Ali ste ga zgomilali, ali dobro, vi ste zgodan momak, to će sve da ispadne dobro, možemo bez ove devojke da otidemo kod mene nasamo u ofisu. Ma nema potrebe, bolje ovdje na čistom vazduhu. Aha, čistom vazduhu. Pa dobro, imam za vas dvoje jedan divan stan na Banovem brdu. A ako je to blizu automehaničarske radnje Gazda Gavre, onda ne može. Mi nemamo kola, pa je bolje da se Elvis ne kompleksira, znate, tamo dolaze najjače čunte u gradu, a mi nismo sad u situaciji da to sebi priuštimo. A šta kažete na jednu garsonjeru u rušnju sa pogledom na komšijski bazen? O, pa to je periferija, mi smo mislili ako može na Dorćolu. Pa ako hoće na Dorćol, nema problema, lutko moja, ima jedna mansarda sa pogledom na Zaloški vrt, nego... izgledaš mi lepše ovako lično nego na televizor. Ja bi negde kod... De bi ti? Kod Narodnog pozorišta, pa da budemo blizu njene ujna Emilije. Njene ujna Emilije? Molila bi da stan budu u čistom prizemlju. U čistom? Mislim, u strogom, pošto Elvisova majka ima probleme sa venama, teško joj da se penja, a znate kako je to po 6 godinama. Ma pusti sad moju majku, gospođa baš lepo izgleda, koliko vidimo odavde. Hvala, hvala Elvise, lutko, nego da mi... Da vidimo za stan, za stan. Da, da, za stan. Devojko, nema brige. Znam tačno šta hoćete. Evo ruke. Hvala. Drinka, idemo. Nismo štampali ni pozivnice, sutra venčanje. To ćemo mi kod Pajkete i Nene u njihovi štampari. Ali prvo na red dolazi moje momačko veče. Jo, bakili, pa si ti još uvijek u bedaku? Šo? Pa kako šo, pa si bio u bedaku, si bio depresivan. Pa kad je to bilo? Baki, pa pred 2-3 nedelje, pa si mi se žalio, sećaš se? Kako se ne sećaš? A mislim, koncentriši me malo, mislim, šta? Pa si mi se žalio na Ćalete, bre, pa si pričao da Bože grize nokte. A, moj Ćali, jaše, griza nokte, pa to je bilo pa već medicinski problem. Znam. Keva ga je regulisala. Kako? Odvikla ga od griža noktiju. Pa kako? Pre 5 dana mu strogo naredila da i u stanu mora da nosi čarape i cipele na nogama i više uopšte ne grize nokte. A on je to noge zglavio. Nemo da pre... Čekaj, pa,
tako, jak njeće sredi. He, evo, evo, male, malecki, vruća limunada za te, tebe. A šta ćeš, sine, ti da budeš jednog dana kad završiš fakultet? Za čega me tata da? Di su moji batace? Ja ću popijem pet pića. Obriši ovaj tanjir. Što si se ti izuo? Ja sva sam si naježila. Zašto moja mala nema paršanđala? Nema paršanđala, ova moja mala. Možete malo tiše, deca mi spavaju. Ajde, pevajte vi moj tekst umesto mene, pošto ja mucam. Maćeha me odranila, a očuh me čuvo, strina me je oblačila, a ujako buvo. Hej, svaki otac, svaka majka svog sina pomaže, joj samo gojku roditelji stalno pare traže. Samo meni roditelji stalno papa pare traže. Teča me je školovao i na zanat dao, pašenog me oženio i u vojsku slao. Hej, svaki otac, svaka majka svog sina pomaže, joj samo vojku roditelji stalno pare traže. Jeste, samo meni traže pare. Pekar mi je zaposlio, tasta u kafiću, zet mi kuću napravio, šurak dao piću. Hej, svaki otac, svaka majka svog sina pomaže, joj samo vojku roditelji stalno pare traže. Mnogo su se bre navrzli na moj novčanik. Na kratkaj pola metra je gnjeća vruće. E, čaf, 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 čaf. Ražnjići kotlići na računku u kuće. E, čaf, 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 čaf. Al nad svojom sudbinom onda kuka neće, što s ocem i majkom nije imao sreće. Hej, svaki otac, svaka majka svog sina pomaže, joj samo bojku roditelji stalno pare traže. Ja ću popijem pet pića. Hej, svaki otac, svaka majka svog sina pomaže, joj samo bojku roditelji stalno pare traže. Samo bojku roditelji stalno pare traže. Vojko, šta je to crni vrat, ovo ime? Ne staj mi na muku. Seo sam pre neko večer na lepak koji je prosao onaj honorarni učitelj Čačaslav. Od tapeta lepak i... Opa, bre, oče nešto ovako sa vrata, bre, ledeno, oštro i gorko. Gojko, ja sam Gojko. Ma gorko, čovječe, bre. Ledeno si rekao, oštro i gorko. Pa ti, znači, hoćeš moju ženu vidu. Čekaj, bre. Jer to je ona žena, što kad sam bio kod tebe, što mi je otvorila vrata, kad sam ti nosio onaj karton viskija. Naravno, Arsu, da je to moja žena. Pa ne misliš valjda da bi ja tako ružnu kućnu pomoćnicu držao u predsoblju? Sad ću biti sad ja. Čičo, šta kažeš ti za ovaj tvoj portret, što sam te portretirisala pre nedelju dana? Ma fantastičan je, samo kad ćeš da mi ga pokloniš jedan od prošli put mi nisi dal. E pa začekajte, cica, začekajte, mora prvo se osuši, pa onda će to da otidne kod staklorisca, on će to da urami, dobro ćemo da tudimo potpis, da otidemo kod gravira i da napišemo Čiča Mrsoju od njegove
Dobre, prijateljice Slavujke, portret Čiča Mrso je na tvrdoj stolici. A to te čekam za rođendan da ti poklonim, sad se malo suši tu. Mnogo sam zadovoljna. Dobro ću ti, dete. Božanstvo. Gledaj, kako to kad god proko tebe nikad nema Jelenka kod kuće? Jeste, nikad ga nema. Kuku majku! Kad rekao ste Jelenku pa sam zaboravila. Pa trebalo da ga zovem. Gde? Koliko je sat? Pa ne znate? Pa nemamo. Pa Jelenko otišao sa njegovim ribolovačkim društvem organizovano na moru. Kojim ribolovačkim društvom? 8 dana sa ribolovačkim društvom Arsa i Somovit. A da, blago nje. On je redovan član tamo. Povremeno, jest. Blago. I to jeftino bilo. Ali recepcioner u taj hotel toliko izlapeo da uopšte kad mu ovaj kaže, probudi me u toliko i toliko sati, moram na pecanju, ili na kupanju, ili da doručkiramo. Ovaj izlapi ili zaboravi, ja se izvinjavam starim ljudima. Ali recepcionjera nisu menjali od kad su kamen temeljac postavili tem hotelu. Samo sve izgrađeno, znaš, u ono vrijeme. Yes. Samo se sjetim, koji beše po 0, 2, 6, 7, 1. Dobila sam i cugr. Alo? Jel to hotel... Koji mi je hotel bio? Kitove mošnice. Kitove mošnice! Šta? Koji je to hotel? Kakav je to hotel? Tu je... Sačekaj malo. Tu je hotel zatvorenog tipa. Samo za ovi ribolovci i lovci. Nisam čula nikad. Alo? Tu sam, nego... Spojite me sa Jelenkom. S mojem Jelenkem. Moje muže. Kako u koju sobu je? Pa kako će ja odavde znajem u koju on sobu tamo? Ti si bliži bre, matori bre tamo, pogledaj tamo u knjige. Gledajte u knjige, ne znam, koji mu je gost u koju sobu. Tu sam, si našao? E, aj sad, ono što se tura, ono turi, u ono pa me prespoji. Imaju zastarili oni telefonski uređaj, moram tura. Alo, Jelenko, gdje si ti krveljivko moj, ljubavi moja? Jesam te probudila? E pa nije, evo. Ja kad kažem ću te probudim, bre, ja ću te probudim svako jutro ako treba. Ma, kako što radim? Pa, budim te. Jeste. Jeli, kad ti rekao da te probudim? U 7 ili u 8 jutros? U 9 si rekao? Ujebem li u lebari, pa lenčugo ni jedna što ne ustaješ već 10 sati. A kako vi, inače, rana dobra, a? A kupanje? Šta si uradio? 2 para gaća si danas obu. Joj, nemoj da vrid. Evo, cijelo društvo pozdravlja, Dada. Da. Kupaj se, ništa, ne brini, sve od dene u redu. Jeste, bio i poštar, inkasant, svi su mi bili mladići, jeste. Sve sam poplaćala. Aj zdravo, da ne trošim telefon. Da šta kaže? Kaže, more, kaže, toliko ladno, da je malo danas utopilo, pa je samo 2 para gaća kupači mora da obuče. A juče je bilo, kaže, toliko ladno, more, 4 para kupači gaća mora da, i ona, onu majicu, onu... Atletsku mora da obuče, toliko ladno. Rokeri smo ravu! Dok lava namaži na leba svinsku mast, sa levu papriku. Silikoni, ribe kao avioni, šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS, BGB, RTS. Molim vas, ugasite mašinu. Dobar dan. Pomoz Bog, gospodine policajac. Prijatelju, vi ste u ovom sokačetu vozili preko 80 km na sat. Radar vas je izmerio. Morate da platite kaznu. Nema problema, prijatelju. Samo bih vas zamolio da mi u potvrdi napišete da sam vozio preko 120 na sat. Znate zbog čega? Hteo bi ovaj auto da uvalim svom prijatelju, pa mi je taj podatak vrlo važan. Dobro, dajte mi vozačku dozvolu. Vozačku dozvolu. Čekaj, samo da pronađem. Evo, izvolite.
ali oba da mi je vratite jer nije moja. E, moj gazda Jefto, znaš li ti da moji roditelji meni nikad nisu davali da pijem alkohol? Od njega se oglupavi. A, to je lepo s njihove strane. A ko ti je davo da piješ krišom? Zezaj ti, zezaj. A znaš ti ko zamenjuje mog direktora kad on ode na put? Ko? Pa ja. Nemoj da zezaš sa ti. Ja zezam. A da. Evo ti telefon, zovi njegovu ženu pa pita. Oko mene flaše, konovčanik prazne. Kad mi dođe da popijem, ja pijem iz vazne. Zbog nevene žene, krupne suze lijem. Kad mi dođe da popijem, ja uzmem pa pijem. Zbog nevene žene, krupne suze lijem. Kad mi dođe da popijem, ja sedem pa pijem. Propio sam, majko, penziju do kraja, pozajmi neku kintu do 15. maja. Propio sam, majko, penziju do kraja, pozajmi mi neku kintu do 15. maja. Natego bih nešto da mi tuga ode, u mom frižideru nema ni kisele vode. Što mi život stade na kurije oko, pa zbog toga jadan pištim ko ranjeni soko. Što mi život stade na kurije oko, pa zbog toga jadan pištim ko ranjeni soko. Propio sam, majko, penziju do kraja, pozajmi neku kintu do 15. maja. Dužan sam ti, majko, do 15. maja, pozajmi mi neku kintu, ostaću bez jakne. Gojko, svaka čast. Super, boj sam snova. Izmišljeno je ovdje jabuke kako su realne. Kao prave da se grizu sine. Bravo, prekošastveno, samo tako nastavite, svaka čast. Divite se, divite se, trudio sam se. E pa, Gojko, Burazeru, pošto si sad postao popularan čovjek, sad si postao tražen, ja te doživljam drugačije nego ranije, ja bi te zamolio, ako možeš da mi daš autogram Noje Papirić, spremio sam ovdje, molim. Autogram sa po potpisom? Jeste. Ne treba pa Papirić, pa ja sam pro ofi. Uzmi ovo. Već sam štampo moje reklamne fotke. Nemoj da pričaš. Tu ću da ti se potpišem. E, a zamolio bi te 10 komada da mi potpišeš. 10 fotaka? Ako nije problem. Nije problem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A šta će ti 10? Pa sad ću ja ti kažem. Za tvojih 10 ja ću da se trampim i da dobijem jednu kebinu fotografiju i pola od Maje Marijane. Mislim, gornji deo. Mizera grana. Grani. Pa ki? Še? Sine, li tebi dosadno? Vidim, dosađuješ se. Dosadno mi je, jebote, onoliko. Pazi, ne mogu da ti javim koliko mi je dosadno. Ja hitno moram da napustim ovu atmosferu, čovječe, poludeću. Ajmo bre negdje, ajmo neko zezanje. A ne mogu, sine. Pa... Šu bre, ne mogu. Pa samo ja ne mogu da odem odavde. A šu, baš samo ti ne možeš da odeš odavde. A sine, ja sam ovo organizovao, ovaj ekološki koktel. Ja sam domaćin, ne mogu ja da odem. Moje! Jel, hoće neko još moje reklamne fotke? E, daj meni još 20 komada, molim te, mogu da dobijem Nina za to, Marinka, mogu Džeja... Ma, maš brez koji izpiti, Gojko. Gojko, stani. Ja sam, Gojko, očaran tobom. O, očaran si s mnome, da nisi ti neki homopeder. Ama jok, u pitanju je tvoja umetnost. A, zbog slika to. Moje slike. A šta te najviše impresionisalo?
najviše mi se dopadaju oni portreti u ulju. Nekako su pikasovski urađeni. Nosine im se skombrljale ovako dole, jezici im poispadali, zubi malo tišli neki nagore, neki nadole, u šese im zamijenila mesta, pa po tri oka na doj strani. Yes. Fenomenalno. Jeli, kojom tehnikom uspevaš da postigneš taj efekat? Jablane. Pa prvo, prosto. A angažovao sam modele koji su štucali. Pa su se porazbacavali organi svuda po platnu. Nema tajne. Gojko. Jel ti lepo, lepo? Lepo, nego kako se zove ova slika gde su ljudi u belim mantilima? To bi mogao da nagovorim direktora da otkupimo sliku za kliniku i da je držimo u čekaonici. Super ideja, zbog tebe ćete dobiti po pola. Nije po pola, celu ću sliku da im slika se inače zove medicinski radnici u obavljanju svoje svakodnevne dužnosti. Čekaj, kako? Kako vidim ovde ljudi samo sede i piju kafu. To je zbog toga što sam ja slikar realista, a pravac je hiperrealizam. Nema zezan. Dva dana nosim za mrgu da Pačvarević iz Pančeva ovo pismo, da mi, kad si već prikiš obranu, da mi pošalješ u poštu preperučeno, ljubi. Slavujte, pa jel ti imaš srce i dušu? Što? Pa napolje odvratno vreme da ni psa ne pošalješ. Pa glupijeg do nijedna, pa nisam ja tražila od tebe da ti mene šetaš kucova, nego da samo mi pošalješ ovo za mrgu da Pačvarevića i to preperučeno i to odmah. S tvoje pare ću ti dam posla, ajde. Reci mi, molim te, zašto se Jablan ne odvaja od ove slike divljeg vepra tamo? Ove predivne? Ma, lepa je slika, ali mi nije jasno, čovjek se uopšte ne odvaja od nje. Zbog toga, Đole, što je to njegov autoportret koji sam mu ja uradio. I sada čuva čovjek sliku, neće da mu neko valjda zalepi žvaku u prozoru. Strvine razne mogu da dođu na izložbu. Ja se izvinjam. Kaj kaži? Gojko, daj mi jedan izduženo produženi espresso u maloj šoljici, sa malo homogenizovanog obranog pasterizovanog mleka, sa plastičnom kaščicom, šećerom u dozoru, običnom čašom kisele vode ne prokisle, sa dve kocke leda, tri kriške limuna, na običnom poslužavniku ne plastičnom, za 100 broj 6. Ja i kum smo tamo. Daj dlan. Dečko, ja ne služim, ja kustosiram. Ovo je moja izložba, a poslužuje Arsa Hostesa. Gledam, imao sam vremena da prostudiram onu sliku, onu veliku. Ne da mi se sviđa. Ova dva metra sa metar. Super je, prva je liga. Sam mi reci koliko košta, molim. Jesi ozbiljan kupu? Pa ti znao sam jednak ozbiljan kod tih stvari. E, ta je 200 maraka. 200? A ona malo manja. Ono žuto na belom? Da. Ta je 350. A ona najmanja tamo? Ona mikrosličica? Da, ona minijaturija. To 780 marona, ali za tebe mogu da se spusti do 750. Pa šta bi koštalo da ništa ne kupim? A to bismo se dogovorili, ipak si ti moj prijatelj. Ko dogavio? Da, da, moja petkara, uvek tako kad vas vidim da se grhotom smijete, dođe mi da vas pozovem kod mene. Jao, Prskoviću, vi ste pravi laskavac. Ne, ne, ja sam zubar, amater. Pa mislim, ta trojka, pa malo znate, zubar da bila duša. Ajmo, rukice gore! Zna se da mobilni ima razni zvuci, ja ga brale cijelog dana bucaram u ruci. Baterija kad istekne frustri nam se ceo, mobilni mi je na meni najvažniji deo. Kad nemam dometer, ma da me bes, jer ne mogu da pošaljem važan SMS. Jer ne mogu da pošaljem važan SMS. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. Baš nam prija satelitska pošta. SMS,
SMS. Sve je skupo, dugovi pritisni, jedino nas SMS ne košta. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. Baš nam prija satelitska pošta. SMS, SMS. Sve je skupo, dugovi pritisni, jedino nas SMS ne košta. Popali tu pajači. S SMS-om čovek šalje šta se seti, telegrami, razglednice, pisma i paketi, političke doskočice, najnovije psovke, ispisujem s SMS-om i to bez olovke, kad nemam altometer, mata me bes, jer ne mogu da pošaljem važan SMS, jer ne mogu da pošaljem važan SMS. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. Baš nam prija satelitska pošta. SMS, SMS. Sve je skupo, dugovi pritisni, jedino nas SMS ne košta. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. Baš nam prija satelitska pošta. SMS, SMS. Sve je skupo, dugovi pritisni, jedino nas SMS ne košta. Neka svetle mobilni. Ljubavnici javljam da ću da okasnim, a mojega kuma častim s jednim vicom masnim. Ženu lažem sazdanjine sa poruke razne, mobilni mi plaća parking, računi i kazne. Kad nemam domet, vata me bez, jer ne mogu da pošaljem važan SMS, jer ne mogu da pošaljem FMA važan SMS. Šta, šta neće da izmisli? SMS, SMS. Baš nam prija satelitska pošta. SMS, SMS. Sve je skupo, dugovi pritisli, jedino nas SMS ne košta. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. Baš nam prija satelitska pošta. SMS, SMS. Sve je skupo, dugovi pritisli, jedino nas SMS ne košta. Rokeri smo ravu! E 20. jubilaran album pod nazivem Projekat sa 20 novih jubilarnih pesama. Broja! Sine Gojko, pa ja nemam reći. Pa tako si se čovječe kustoski onako picno za ovu tvoju samostalku, yes. Pa to je par excellence, ja ti kažem. Lepo. Samo čini mi se da malo nisi dobro zakopčio te dugmiće, a? Jeste. Nije. Nego, ti znaš da ja imam osjećaj za skockavanje, ali u mom garderobnom ormanu nema ovako estradno šarene odeće, pa sam od moje žene Vivide pozajmio ovu bluzu zbog te televizijskog i slikanja za kolo. Pojavljivanje ipak nije. Jeste, nego da vam kažem, Gojko, ova slika, tako božanstveno uremljeno, mislim, baš je in. Ja sam zakucavao leletu. Gotivno je pravi happening za oči, mislim, pa stvarno, samo tako. Opremanje slike je pola kvaliteta same slike. Naravno, a što predstavlja? To se zove svatovi za svadbenom trpezom. Pa lepi naziv, jedino što je ova trpeza prazna, Gojko. Zato što su svatovi sve ponjupali. Pojeli sve i zato je čaršav prazan. Pa mislim, a gde su svatovi? Da i njih nema. Pa su se svatovi sve pojeli i otišli da vare. Pa koji će moj za prazni stol? Komširača? Reci, Zorka. Sine, listino što se preča po gradu. Da ste otvorili firmu za menadžerstvo. Da, da, da. Nije šalak, je. Otvorio sam takozvanu umetničko-estradnu agenturu. Opa! Postajem agent. Braća i sin. Stalne audicije su kod mene, tako da možete malo da raspričate o tome. Ja imam mladih ljudi, mladih devojaka posebno, jel' tako, Roki? Hoćemo. Koji bi hteli ti ljudi, jel' malo da se istaknu? Da se probiju. Možda si na stručnjak za sve estradne delatnosti. Ako ih ja na audiciji propustim, odmah ih preporučujem, traži posao i zapošljavam. Kako na estradi, tako u diskografiji.
kako u lokalima, tako i u cirkusima. Pa to je odlično. Mogu ja sviram harmoniku. Mogu ja da se istaknem, da mi zakažete audiciju i da dođem da vam pokažem što znam sviram harmoniku? Bih mogla ja? Čepolo, devojko, kako ti sviraš harmoniku kada za to treba jaka kičma? Gde ćeš ti tako žgoljava da nosiš onoliki instrument? Od koliko basova je harmonika? Kako znam od koliko basova? Kako znam koliko basova kad ja sviram usnu harmoniku? Svašta mi se reša. Ne mogu da vam pričam kakvi sve bolida ima. Mogu da veram. Jutro se javljam ribi jednoj. Pevačica tako i tako ovako dupe ima. I javljam joj telefonom i kažem. Prošli ste na audiciju kod mene. Našao sam vam posao. Već od večeras možete da startujete kao pevačica u dva jelena. Super. Super plata. Redovna isplata unapred. Radi se samo 2,5 sata do 3. Nekad do 3:30 ako ostanu gosti duže. Kad ona meni kaže, ti malera. Eto, samo takvo. Tako nešto može meni se desi kad sam pod nesrećnom zvezdom rođena. Kako devojko kaže me njoj. Niste me dobro čuli, primljeni ste na audiciji kod mene, ja sam vam nasao zaposlenje. Kaže, ne mogu večeras u to vreme da startujem s poslom, jer imam zakazanu audiciju na jednom drugom mestu. I moram se kompremim. Ko je ovo? Kuj je? Pošter! Kuj? Pošter! A pošter? Ne plaćujem telefon. Očiju mi nisam kod kuće. Kako nijesi kod kuće, pa gdje si bolan? Otišla sam u samoposlugu, ne da se vrćem jedno 3-4 sata. Ma šta pričaš da si ošla u samoposlugu kad je ovo cipele napolju? Pred vratima. Cipele mi napolju? Jeste. Deteta mi mojeg, ako će da mi veruješ. Toliko sam izlapela da sam otišla bosa u samoposluge. Pa se cipela ostavim na tuma. E pa niste, dođi ja, sutra. Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Pre nešto nam čorišu, protestuju i uzdišu širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka, da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži, da mu muku smeh ublaži.